Kad ljudi imaju previše slobodnog vremena, svašta im pada na pamet. Karantin je pokazao da ljudska kreativnost nema granice, pogotovo kada je u službi zabave. Ima li boljeg osjećaja nego kada nakon napornog radnog dana dođete kući, obučete trenerku i zavalite se uz omiljenu knjigu ili seriju? Verovatno nema. Ono što može predstavljati mali problem je što smo sad neprestano kod kuće i sve te aktivnosti više uopšte ne deluju tako privlačno. Ne znam šta da radim, samoća me muči, ne izlazim nikud, stalno sam u kući. Ovi ljudi su dosadu i višak vremena kanalisali u zabavne aktivnosti koje se ponekad graniče sa dobrim ukusom. Spremili smo zalihe, spremili smo zalihe i papira za WC, i papira za WC, ali maske nemate, danas od virusa zaštite. Ali ono što ne možemo da im osporimo jeste kreativnost. I ne mislimo na one standardne tutoriale kojih je već krcati internet. Da, naučit ćete da se našminkate, da napravite ukusno jelo ili odradite set vežbi, ali to ste mogli i pre izolacije. Pričamo o najuvrnutijim načinima na koje možete iskoristiti sve što imate kod kuće da biste napravili korisne ili potpuno beskorisne izume. Koja je poenta, pitate se? Pa i nema je, sem popuniti nekako sve to vreme koje imamo na raspolaganju. Malo li je? Poštovani pratioci, htela sam da vam pokažem šta ja radim u karantinu. Kuvam. Ja inače kuvam u karantinu. Evo, ja kuvam. Ostanite kod kuće. Po kući sam se nigde ne izlazim dve nedelje, znači samo sedim u kući, ništa ne radim samo. Samo se šetkam i sobu i to je to. Če nas potruje sve ova korona, ovo je strašno, bre postalo. Imate decu, braću, sestre, roditelje, uposlite ih. Svi oni mogu biti dragocen saveznik u osmišljavanju vremena. Dodali bismo samo pripazite na bezbednost. Verovatno kad ih jednom ovako izmorite, neće im više pasti na pamet da se požele kako im je dosadno. Mislite da imate sluha ili smisla za ples? Pa i da nemate, nije više važno, jer očigledno svako može da bude umetnik i to uz pomoć delova nameštaja. Imate kućnog ljubimca kome nije jasno zašto ste stalno tu, a ne možete napolje? Verujemo da ćete lako naći ideju kako da im okupirate pažnju. Šta da vam kažemo, pustite mašti na volju, ne razmišljajte previše i naravno, ne zaboravite sve to da snimite. Svoje komentare, predloge i kritike možete nam pisati na viral@mondo.rs. Doviđenja!